Zdravo ljudi, dobrodošli u današnji video. Kao što vidite po opisu, danas govorimo o američkom piscu Philipu Rothu i njegovom možda najpoznatijem romanu Američka pastorala. Kao što možete takođe da vidite, danas imamo gošću, to je Martina. Ćao. Ćao Martina, dobrodošla. Ćao, ne, bolje te našla. Ovo je inače bio tvoja preporuka, ti si izabrala današnju temu na neki način. Ja sam bio gost kod tebe na kanalu, zapravo na tvom podcast kanalu, gde smo govorili o Kristijanu Novaku. I sada, kako bi se ti revanširala, ti si ovde došla kod mene i rešila da govorimo o Philipu Rothu. Pa ajde za početak možda nešto nam kažeš o sebi, o svom kanalu, o svom radu i zašto si se odlučila za Philipa Rotha. Au, okej. 3 pitanja otprilike odmah. Pa da, ti i ja delimo zajedničku nauku, odnosno obrazovanje. Mi smo oboje germanisti, tako smo se i upoznali i krenuli smo u tu neku priču ko se čime bavi. Ja sam isto imala kao i ti sličan razvojni put, ali nije Bore Schneidera. Bila sam u Bremenu, ti si bio u Leipzigu na tim postdiplomskim studijama u stvari i tu sam nekako stekla te neke prve impulse, završila sam transnacionalnu književnost i onda sam se vratila u Srbiju, u Beograd i odlučila sam da pokrenem svoj podcast u stvari sa jednom drugaricom i počela sam podcast na nemačkom i mi smo, boga mi, ovih dana snimile svoju 53. epizodu. Tako da onako to je prilično lepo zaživelo i umeđu vremenu sam pokrenula podcast i na srpskom jeziku. Da, ovaj prvi je na nemačkom, samo da bude precizni malo. Taj prvi podcast se zove podcast Analfabeten i on je na nemačkom, on je u principu i moja drugarica je Nemica, tako da nam je radni jezik nemački. A ovaj drugi podcast sam pokrenula prošle godine, on se zove podcast KC Ljub, Književni centar za ljubiteljke blejanja, odnosno ljubitelje blejanja, može da bude jedno i drugo. I to sam pokrenula u nadi da prosto ljudi dobiju neko mesto, odnosno priliku da čuju neke teme iz kulture, o književnosti, o kulturologiji, o književnim teorijama, društvenim teorijama, bilo čemu što onako može malo da ih zainteresuje, a predstavlja neku kulturu u širem smislu, tako da smo do sada radili, ne znam, pričali smo o Mileni Pavlović Barili, pričali smo o dnevniku Dijane Bogosavljević, o Marini Abramović, pričali smo o Bio si ti u poseti, o Ciganinu, ali najljepšem. I tako da je ideja u stvari da to bude neka platforma za nas koji se bavimo pisanom rečju u svakom smislu, da li je to prevođenje ili nešto drugo, tako da eto, nadam se da će to onako da zaživi. Mislim, nemamo ništa od toga, sem neke lične onako satisfakcije, čovjek se bavi nekom temom. Tako da recimo Philip Roth je umro 2018. kao što znaš, i onda kao što se dešava kad neki sjajni pisac umre danas, onda svi mu nešto pišu, neke hvalospeve i kritike fenomenalne. Tako da je mene zaintrigiralo jer, na primjer, Paul Austira sam čitala, njega zaista nisam i onda sam kupila nekoliko njegovih knjiga, pripremala sam se da se bacim na to štivo i onda si se ti pojavio u mom životu i u tom hobiju i onda smo, eto, kada si mi dao prostora da ja nešto predložim, odlučila sam da to bude Philip Roth Američka pastorala, pošto je on i za ovaj roman dobio i Pulitzerovu nagradu. Pa eto, znala sam negde da ipak, naravno, koliko god nagrade ne moraju ništa da znače, znala sam da je sigurno opet dosta jak roman, tako da, kao, ajde, ovo je neka sigurica. Da, mislim, nekako je najreprezentativniji, najbolje oslikava njegovo delo, dobro sada ja govorim iz pozicije kao nekog stručnjaka, iako ništa drugo nisam čitao od njega, ali po ovom romanu je snimljeni film 2016. je li tako? Jeste, snimljen je film, to je radio Ian McGregor i on je onako prvi put u stvari režirao neki film i nažalost taj film nije baš dobro prošao kod publike. Onako bio je pravi, na box office tim njihovim blagajnama je totalno pukao, ali onako zanimljiva je bila postava. On je glumio tog glavnog glumca, njegovu suprugu je glumila Jennifer Connelly, a ona mala, kako se zove, Dakota Fanning, ona je dosta poznata, ona glumi tu malu kliniku. Bombašicu. To čudovište od devojke. Tako da, onako, prilično su jaki glumci, kako da kažem, i mislim da je Jennifer Connelly, mislim da čak ona ima Oscara, tako da, eto, da, snimljen je film, tako da, onako, Philip Roth živi dalje. Da, mislim, Philip Roth je vrlo često bio čak i pri samom vrhu kada se dodeljivala Nobelova nagrada, svake godine on je bio onako jedan od glavnih konkurenata, nažalost je umro, nekako nije
dočekao tu Nobelovu nagradu, ali svakako bio jedan od pretendenata čak i na Nobela. Ja koliko sam uspio da vidim, dobio je, pored Pulitzera, dobio je i nagradu Franza Kafke, koju dodeljuje grad Prag, i koji ima tu nameru da kao dodeljuje piscima koji su na globalnom nivou bitni, koji su na globalnom nivou čitani kao neki dobri pisci, dakle nisu ono skučeni na češku samo ili na evropsku tradiciju. Margaret Atwood je isto, na primjer, dobila tu nagradu, tako da, eto, to je nešto ukratko o samom Philipu Rothu. Mislim da je dobio i Bookerovu nagradu i još neke, ali uglavnom ono, dosta je nagrađivan. Pa i tu neku američku nacionalnu nagradu, mislim da je za taj Pulitzer isto da je bio finalista više puta, jer on je u stvari, on Pastoralu piše relativno kasno, već u poznim godinama je napisao, tako da on je do tada imao već dosta dobrih romana i mislim da je bio finalista možda čak i 4 puta pre toga. Da, svakako mislim, on je ono baš afirmisan pisac na američkoj sceni. Ali dobro, da se sad ne pravimo pametni, svako to može da pronaći i to. U suštini da krenemo sad odmah od romana, ovaj roman je izašao 90-ih, 98. godine, je li tako? Tako je, znaš kako, on se 98. je preveden u Nemačkoj, ali koliko znam on je 97. napisan, mislim pojavio se na američkom tržištu, tako je, 97. Ali dobro, nema veze, godina manje više, mislim ono, to su 90. uglavnom. I Američka pastorala kao naslov dosta je sugestivno, nama daje već neki okvir, neki put, neki pravac u kome da čitamo i da tumačimo delo. Šta je ta Američka pastorala zapravo ovde? Onako krupno, veliko pitanje, ali možemo da se dopunjujemo. Da, on je, Američka pastorala naravno zvuči nešto vrlo idilično, nešto što predstavlja neku utopiju, a pošto pretpostavljamo da je u pitanju neki ozbiljan pisac, odmah znamo da će sve zapravo da krene nizbrdo i da nema veze sa tim što se tako zove. Da imamo šta je iza te, druga strana medalje, ta pozadina, kakva je. Šta je iza te scene, u stvari, i on ima na nekoliko momenta baš, čini mi se, neku dobru analogiju sa tim, jer kaže, ćerka ga je proterala iz njegove američke pastorale, u sve ono što predstavlja njenu suprotnost i njenog neprijatelja, u bes i očaj antipastorale, u pravo američko ludilo. Dakle, ova knjiga je zapravo pravo američko ludilo i to se nalazi taj citat je iz same knjige. Tako da mislim da je to onako dobar opis toga, a ne znam kako se tebi knjiga dopala, to hoću da te pitam, pošto je izbor bio moj, tako da sam malo strepela od toga kako ćeš se njom snaći. Pravi izbor, meni se knjiga baš dopala. I onako veliko je kreće, ja sam čuo za Philippa Rotha i hteo sam da ga čitam, ali mi je bio negde, ne znam, možda na 20. mestu na toj listi čekanja i hvala ti što si ga nekako magijom stavila na to prvo mesto. Odličan pisac, mislim, on je i na nivou ranje jako zanimljiv, čak i ako ga čitate, ako ga percipirate na tom nivou, neće vam biti dosadan, čitate ga od početka do kraja bez ikakvog problema. I dosta saznajete o Americi. Ne možeš da ga preskočiš, jel' tako? Imaš onaj utisak, ne smem da svaka reč se čita i brzo nekako ide. Dosta saznajete o Americi, o tom društvu, o njihovoj tradiciji. Ono što smo govorili malo pre, mi nekako poimamo Ameriku da je to kontinent bez istorije, a zapravo svi te doseljenici koji su se stopili, koji su ušli u taj melting pot, su sa sobom doneli veliku tradiciju iz Evrope i oni su i tekako podeljeni. Za svakog od njih je bitno da li ste vi iz neke jevrejske porodice, da li ste iz katoličke porodice, da li ste iz neke protestantske porodice, dakle to su ti neki slojevi koji dalje postoje u Americi. Da, odnosno to pravi razliku u svemu, i u školovanju, i o tome gde živiš i sve ostalo. Tako, znači postoji to klasno raslojavanje koje je donekle povezano i sa tim religijskim raslojavanjem. Što mi nekako ništa ne poznajemo, mi živimo u zemlji koja je relativno homogena, niti znamo te neke rasne razlike, niti uopšte umemo da nekako mislimo u tim kategorijama i onda ti je uvijek nekako čudno kad sretneš to da u stvari postoje zemlje koje su tako pluralističke u kojima se te stvari dešavaju. Da, pa to je onako uvijek neki šok kao. Isto, mi smatramo da su oni rasterećeni tradicijom, ali zapravo evo i Philip Roth nam pokazuje da su oni preopterećeni tradicijom, da je to i kod njih onako jako bitan segment i u svakodnevnom životu. U suštini mi ovde pratimo porodicu Levovih, to je jevrejska porodica, inače ja sam nešto čitao, Philip Roth je opterećen
istim likovima iz te jevrejske zajednice, iz njegovog rodnog grada Njujorka, znači ne New York, dok sam krenuo da čitam knjigu, ja sam mislio da ne moguće da je ovo New York koji se, ne znam, nekim čudom ovde su ga drugačije pisali, ali ne, New York je gradić od 200.000 stanovnika koji se nalazi u New Jersey, nije toliko daleko od New Yorka. I sam Philip Roth čitavo svoje delo je posvetio jevrejskoj zajednici u toj maloj sredini u New Jerseyu i to su zapravo sve iste teme koje prožimaju njegove romane. Kažu da su veliki autori uvek opsenuti zapravo jednom temom i uvek iznova priča samo o jednoj temi, tako da to bi mogli i za njega da kažemo. U suštini mi ovde pratimo porodicu Levovih, je li tako? Otac, to jest deda u toj porodici, koji je i prva generacija doseljenika, on je pokrenuo tu veliku proizvodnju devojačkih rukavica, je li tako? Da, ženskih rukavica. Krenuo je od neke sitne proizvodnje, njujorške devojačke se zovu zvanično, krenuo od neke sitne proizvodnje da bi napravio čitavu imperiju od tih rukavica, toliko veliku proizvodnju da je čak došli do tog outsourcinga, što je neka tema koja je dosta aktualna i u savremenom svetu, da je on izmestio proizvodnju na Porto Riko najpre, a kasnije u Čehoslovačku, koja je u trenutku dok se dešava ranje i dalje jedna zemlja, u stvari. Komunistička, je li tako? Da, bilo mi smešno, on pričao o Bratislavi kao Bratislava, ali dobro, to je tada bila Čehoslovačka, da. I sada mi onako fino ulazimo u sve te odnose u njihovoj porodici. On ima dvojicu sinova, je li tako? To su, možeš i ti to su Seymour i Jerry. Seymour je stariji sin, a Jerry je mlađi sin. Tako je. I oni su onako vrlo različiti. Jeste. Seymour mi njega ipak poznamo pod drugim imenom, zapravo pod njegovim nadimkom. Swede, je li tako? Tako je, Swede, Šveđanin. Šveđanin, zato što je on tako ima neku svetli ten, plavu kosu, onako liči na nekog Šveđanina. Kako se on opisuje romanu? On je onako kao neki prototip... U stvari, da, on je kao neki plavokosi Apolon koji je sve onako oborio s nogu. U stvari, to je neka tipična priča o nekoj sreći, kao kad gledaš one američke filmove ili serije, pa imaš high school, tu njihovu gimnaziju, u kojoj imaš sportistu, odnosno uvek imaš nekoga ko je tako fenomenalan i u svim sportovima, to bi recimo bio Šveđanin i on obično uvek je sa glavnom cheerleadersicom, znači to je neki stereotip ili arhetip jedne osobe koja je prosto uspešna u svemu što radi i to je ne pojavljuje se naravno kao motiv mnogo u književnosti isto. Da, samo u filmu. Sa druge strane, njemu je dosta lakše jer on nije prva generacija doseljenika. Znači, on je neko ko sebe smatra Amerikancem, koji želi malo da se i distancira od svog oca i tog jevrejskog nasleđa, da tako kažem. Rođen je u američkom društvu, uklapa se u sve njegove vrednosti. U tom trenutku on je sin jednog bogataša koji će nastaviti očevu tradiciju, je li tako? I on se ženi Misicom New Jersey. Da, ženi se sa Misicom New Jersey-a, ona je Dawn Dwyer, koja je takođe katolkinja, znači opet nije se oženio sa Jevrejkom, odnosno oženio je, kako oni kažu, Goju, ili oni imaju naziv neki za nejevreje. Na jidišu, da. Što je, mislim, isto potpuno zanimljivo upoznati taj ceo sleng i vokabular koji se koristi u jevrejskoj zajednici. I on se zapravo ženi njome, tako da on nekako ispunjava do kraja taj nedosanjani američki san, tako da onako to mu je negde falilo, taj trofej da bude potpun i sa njom osniva porodicu. Da. Philip Roth nas onako interesantno... Ona je Dawn, što ja kažem, ona je Zorica, u stvari, kod nas. Dawn, da, Zora na englesku. Zorica. Zorica, možemo i tako da je zovemo do kraja videa slobodno. Philip Roth nas jako fino uvodi u priču. On je donekle i prisutan, taj pripovedač u prvom licu je prisutan tih prvih nekih 100 strana i onda se posle gubi polako, izlazi, mi uopšte ne primetimo gde je taj moment gde više nemamo pripovedača, meni se to jako dopalo, gde on kao samo nas je uveo tu priču i kao, sada sam vam ostavio da sami gledate predstavu. Bukvalno to. Zapravo on kao starac dolazi na neko okupljanje ljudi iz neke gimnazije. Tako je, to je godišnjica mature, tipa 45 godina mature i tipa je da je 1995.
taj neki fazon. Neki više i nisu u životu, ne oni koji jesu, oni su se pojavili. I sada on tu sreće Jerrya, koji je zapravo Svidov brat, pomenula se na početku. Jerry je meni bio jedan od najinteresantnijih likova, iako svakako fokus nije na njemu tu, ali on je neko koji je onako najveće iznenađenje u knjizi. Pogotovo ona morbidna scena gde je on pobio one neke hrčke kako bi devojci u kojoj je bio zaljubljen u srednjoj školi ili čak u osnovnoj školi napravio bundu neku veliku, koja je na kraju toliko smrdela, ne znam, i on koji nikada nije imao ni jednu curu, čak je i sam pripovedač sumnjao u njega da je gej. Da. Ispostavilo se na kraju da je završio medicinu, imao 3 braka i gomilu neke dece, živi u Majamiju, ne znam ja koliko ima miliona, nekako distancirao se od te sredine iz koje je potekao, nekako kao da nije imao dodirnih tačaka sa svime onome što se dešavalo Svidu, a to je i upravo centar ovog romana. Jerry nije toliko, on je više negde na rubu se pojavlja njegova. Tako je, imamo samo nekoliko epizoda sa Jerryjem, ali je on u stvari jako ekscentričan i presmešan lik, tako da se nekako obraduješ svim tim delovima koji su u vezi sa njim i to jeste jedna od bizarnijih scena u romanu. Ali on je zapravo sa našim pripovedačem išao u školu. Oni su u stvari ista generacija i on sad njega tamo sreće na toj godišnjici mature i kao, gde si Jerry, šta ima? Jako mi je zanimljivo što oni svi pričaju o raku prostate, koga je preživeo, koga nije preživeo. I pripovedač ima, ali on ne želi da prizna. On čak je imao neku operaciju gde mu je sve to odstranjeno, da. Tako je. Ali ne želi da prizna, želi uopšte da tematizuje to i to je ono isto ono šta je naša fasada, šta stoji iza nje. Iza toga. Što isto onako negde najavljuje ono čemu će se govoriti kasnije u knjizi. Pa šta razbija? Mi eto vidimo Svida koji je savršenog fizičkog izgleda, oženio se lepoticom, stabilno finansijsko stanje, vodi očevu firmu, uspešno, on je takođe uspešan podjednako kao njegov otac, možda čak i uspešniji jer ima te neke malo suptilnije metode, nije onako otresit kao njegov otac. Šta zapravo remeti tu američku pastoralu? Pa remeti je to neko posleratno doba u kome se dešavaju mnoge stvari, a u Americi pogotovo rat u Vijetnamu, koji prouzrokuje mnogo tih antiratnih levičarskih radikala i Svidova, ta idealna ćerka koju on dobio sa tom idealnom misicom i u jednom idealnom braku, ona se radikalizuje i postaje terorista. Da, malo ćemo tu otkriti, nećemo ono šta je sve, jer ovaj roman nas baš nekako vodi. Prvo, bomba je taj prvi moment. Ona je zapravo postavila bombu u lokalnom supermarketu, koja ima i poštanski, i jedna osoba je stradala pritom. Izgubila život, posle toga se njoj gubi trag. Nestaje, skriva se i tek nekoliko godina kasnije, možda 7-8 godina kasnije, Svid prvi put i ulazi u trag. Zapravo susreće je, razgovara sa njom. I to je taj prvi moment. Nadalje, kako čitamo, samo se ređaju sve gore i gore situacije. Tako je, zapravo mi ulazimo retrospektivno u Svidov život, tako je. Imamo sve dublje i dublje tonemo u taj tragičan život. Saznajemo kako je njegov život zapravo izgledao, jer on je tu bio taj neki idealni... Antipastoralu, jel' tako? Antipastorala počinje, tako je. Da, i ona se zove Mary, jel' tako? Ona se zove Meredith, tako je, i zovu je Mary. Da. I samo možda ono što treba da naglasimo, to je to što si rekao. Prvih 100 strana nas u stvari narator uvodi u priču, jer ovo je njegova verzija događaja i to je genijalno u stvari u romanu, što je ovo priča priče. Dakle, ovo je neka njegova verzija Svidovog života koja uopšte nije potvrđena. Znači, sve ovo što smo mi dobili u stvari servirano, to je ono što je naš pripovedač izmaštao, što donekle i uvek jeste situacija. Ali je jako zanimljivo kako je on nama izmakao to što kažeš u jednom momentu, oko neke 100 strane se gubi i ti to čitaš kao da su to zaista Svidove misli i nekako vrlo je zanimljivo kako se igra sa tim narativnim slojevima. Što na kraju, po mom mišljenju, nije toliko ni bitno da li se to stvarno desilo, da li je to stvarno neki relevantan izvor koji je pisac koristio, ili je njegova puka fantazija, neka izmišljotina, znači to na kraju nije toliko ni bitno, bitno je ono što mi vidimo, jel' i šta je poenta toga, ali svakako pripovedač je dosta subjektivan prema Svidu. Moj utisak je bio takav od početka do kraja, znači... Ali i ja isto volim Svida, baš sam ga zavolela sam njegov lik. On je u stvari čovjek koji želi da učini dobro.
Da, i na kraju postavlja se to veliko pitanje nikome. Šta je problematično u toj američkoj pastorali? Zašto je to toliko loše imati stabilan život, neke vrednosti do kojih je čoveku stalo? Zašto je to problematično? Možda se baca malo i negativna slika na sve te pokrete koji su bili antiratni, koji su malo se izvrgavaju ruglu na primjeru tako nekih diletanata. Pogotovo ova drugarica Mary, je li tako njena drugarica? Rita Cohen, za koju želim da te pitam kako si nju doživeo. Mislim, ja sam nju htela da izmlatim. Toliko me izludela kao lik, ali je fantastično prikazana u stvari kao jedna potpuno neka manična, onako luda, neurotična osoba. Da, mi do kraja ne znamo da li ona zapravo stvarna njena prijateljica, da li su oni stvarno ikada bili u kontaktu. Ona je u stvari neki prevarant koji je od njega izvlačila neku lovu, jer navodno Mary kaže da ona nju nikada nije videla. Mary to kaže, da, ali u trenutku kada je ona totalno rezignirana, kada je ono prešla u džajnizam i kada meni do kraja nije bilo jasno da li je ona imala neki kontakt, jer na osnovu onoga što priča, ona je zapravo Svidu i dala tačnu adresu gde se ona nalazi. Znači, postoji neki kontakt između njih ili postoji na neki način neka veza između njih čim ona vlada Rita Cohen tim svim informacijama. Tako da, to jeste interesantno, ali dobro, ajde, ne bismo možda sada da ulazimo u... Da, naravno, ima dosta likova koji su u stvari, koji tako spontano odlaze i dolaze u ovom romanu. Nekako odjednom čitaš nešto i sada si u nekom potpunom liku, nekako te on vozi jako kroz taj narativ u stvari i ti onako negde ni ne primetiš zašto si pročitao nekih 15 strana, ali vrlo zanimljivo zaista piše, tako da... Ali ne znam da li je tvoj bio utisak... Rita Cohen je jedna od njih koja tako u stvari nekada njega pozove, iziritira, isprovocira, ali ništa ti nije jasno, čekaj šta se sad desilo, šta sam sad ovde saznao u stvari. Znači imaš tu neku kombinaciju informacija koje se plasiraju vrlo smišljeno, sa puno ljubavi, gde se priča o nekim stvarima ili baš o tim političkim pokretima, a onda imaš tako te neke rasprave koje su potpuno nepovezane, recimo u razgovorima sa njom, kad ti ništa nije jasno. Čekaj, je li ona sad videla Mary ili nije videla Mary? Je li ona isto bombašica ili nije? Mislim, kako... Da. Mislim, svakako je prevarantkinja, ono što ste, to je jasno sa njom, ali ne znamo u kojoj meri je ona povezana zapravo sa Mary, sa ljudima iz njenog okruženja. I to neće ni biti rasvetljeno, u stvari, ovo nije roman koji ti čitaš da ti se sad nešto objasni. On je toliko besmislen u nekoj svojoj suštini, jer je i samo nasilje, da kažem, besmisleno, je li tako? Tako da je to neka od njegovih poruka, u stvari, da je taj terorizam i to što kažeš izvrgava se negde ruglu, baš zato što i jeste besmislen. Kao taj neki levičarski terorizam, mislim, kao dižem ljude u vazduh, mislim, zato što verujem u neke stvari, potpuno ludilo. Izvini, sad sam te... Ali ponovo bilo je dosta i primjera gde je bilo i mirnih demonstracija protiv američkih intervencija svuda po svetu. Kako da ne? Da, ali ovde se nekako dobio utisak da se svodi samo na Ritu Cohen ili samo na Mary, koji su ono militantni neki levičari. Jeste. Da, ali ponovo postoji tu još jedan lik koji je onako baš levičarski obojen. To je profesorka književnosti koja je isto Jevrejka, koja je čak dok je Mary kao devojka odlazila u Njujork, ona je bila kod te, da li je rođaka ili prijateljica samih Levovi, koja je živjela u Njujorku, koja je profesorka Marša, je li tako, na fakultetu, koja onako baš ima te levičarske pozicije. I isto i dok čitate te deonice gde se ona pojavljuje, barem sam ja imao utisak da se malo izvrgava ruglu i njoj. Jer to je tolika relativizacija vrednosti, da oni kada govore o nekom porno filmu, ne znam, ne mogu sad detalje da sećam, aferi, tako je. Da, ona se stavlja na stranu te porno glumice kako i jako ima tako neke zajedljive komentare, tako da i ona mi je donekle u nekom negativnom svetu predstavljena. Pa nekako da li si dobila taj utisak da se malo izvrgava ruglu levičara? On nekako se osjeća sa svim karakterima, meni se tako dešava, kada čitam, na primer, taj Svidov ugao, pa čitam ugao njegove žene, pa čitaš, ti nekako, on svuda pronalazi saosećanje za svoje likove. Narator baš svakome podjednako posvećuje pažnju i nikako, koliko god podcenjuje neke stvari, on opet i na strani svojih karaktera nekako i njihovih uloga u tome svemu. Tako da mislim da tu nema nekako anđela. Niko tu nije potpuno, sem Svida koji je zaista onako predstavljen kao dobrodušan čovek, častan, kome se prosto desilo ono čega se najviše bojao. On je želeo da živi
kao u raju. Da. A to nije moguće, zato što ti ne možeš da se ogradiš od stvari koje ti život nameće, a njemu je život upravo zbog toga kakav je on i zato što je pokušao da popravi svet, nametnuo mu je jedan veliki izazov pred njega, a to je upravo njegova ćerka, koja je rešila baš da se radikalizuje i da svojim roditeljima kaže ja ne želim da živim tu fasadu koju vi živite. Tako da se zapravo ceo njegov svet njemu okrenuo na opačke. Jeste. On nije kriv zbog toga, ali na neki način ova knjiga je baš preispitivanje toga. Da li je možda ipak kriv zbog toga što ništa nije doveo u pitanje u svom životu. Pogotovo ti delovi u tekstu gde je ta jaka autorefleksija, gde on sam sebe analizira, gde je možda napravio neku grešku, to je isto onako fino za čitanje, jer onako dubinski ulazi u samu analizu. Meni je to isto bilo onako fin segment u samom tekstu. I ovo što si ti rekla za raj, kako mu se izvrnuo, iz raja nastao pakao, inače knjiga je podeljena u 3 celine, jel tako? Imamo na početku raj u sećanju, to je isto interesantno, ovaj dodatak u sećanju, to možemo isto da vidimo zašto je baš to tako nazvao. Drugi deo je pad, jasno je, prilično jasno šta stoji iza tog pada, i poslednje je izgubljeni raj, to je to sećanje. Malo imamo i tu neku judeo-hrišćansku pozadinu, jel tako? Kako da ne, itekako. I pogotovo s ovim poslednjim delom malo aluziju na Miltonov izgubljeni raj, mislim sam taj poslednji 3. deo se tako i zove. Ali ovo mi je najinteresantnije, raj u sećanju. Zašto raj u sećanju? Zar nije... Dobro, američka pastorala možda bude i samo raj. Zašto ovo u sećanju? Znaš kako sam ja doživjela, u tom prvom delu ti malo, čak imaš tog nekog homoerotskog prema tom Svidu. Ti u stvari dobijaš njegov doživljaj, naratorov doživljaj Svida u vreme kada su obojica bili ti neki mladi klinci, srednjoškolci, gimnazijalci, gde na tim sportskim takmičenjima on odnosi pobede, dobija pehare i oni se svi njemu dive, cela ta jevrejska zajednica je toliko ponosna. Znači, kao da svaki put kad pobedi oni ga osjećaju kao svog i onda na taj neki način kao da i oni žive kroz njega i kroz te njegove uspehe. I onda je to možda taj raj u sećanju, gde si ti imao neku idealnu sliku o nekome koja zapravo nikada nije postojala. To je samo raj koji si imao u toj nekoj uspomeni iz detinjstva. Da. I to je onaj fazon, nikada Platon, nemoj da upoznaš... Mi smo pali svet i sećamo se tog idealnog sveta koji je bio... Da, ali zar ti se nije desilo nekada kad kažu nemoj nikada da upoznaš svoje idole, na primjer, ti si divio si se nekom učitelju ili nekome iz mladosti i onda si otprilike odrastao ili nekoj lokaciji ili nekom mestu ili nešto ti je bilo prelepo i onda si to video nakon što si odrastao i rekao si čekaj, da li je zaista ovo osoba sa kojom sam ja želela, mislim da ne znam, da se bolje upoznam ili već šta. Tako da mislim da toga ima, na primjer, tu. Da je tu nekako taj moment provejava. Da. Hoćemo da kažemo nešto o ovom društvenom sloju, to je zapravo, ovo je veliki društveni roman, klasni roman. Da, kako si ti doživao uopšte, ja ne znam kako barataš, čitao si dosta američke pisce, ja nisam se nešto preterano bavila Amerikancima, ali, na primer, ovo što sam ti rekla u toj nekoj pripremi za emisiju, znaš antisemitizam je nešto što ti je prosto strano, da je toliko prisutno u tom društvu, a izgleda da je u toj posleratnoj Americi to baš bilo onako snažno, na primjer, taj osjećaj da jesi ili nisi Jevrej, na primjer. Kako si to, baš sam, to mi zanima, kako si doživeo to u čitanju, jer nekako tu... Da, mi ovdje zapravo imamo jevrejsku perspektivu, to nam je nekako dosta jasno. Tako je, Filip Roth je jasno da je Jevrej, naravno, to ne treba... I sami akteri u ovoj priči, to je ta jevrejska porodica koja nam je u centru pažnje, jel tako? Da. I to je ono što smo isto govorili o tome pre nego što smo krenuli da snimamo, meni je jako slikovito bilo u tekstu kada se kaže da Jevreji imaju taj problem, oni žele da budu specifični, drugačiji po svojoj religiji, po tome da se oni drže zajedno, a s druge strane vape za tim da budu integrisani u društvo, što je baš onako ambivalentni odnos, ukazuje na... O antisemitizmu mislim da ne možemo ovde da govorimo u tom smislu zato što nam je jevrejska perspektiva ovde, jel tako? Kada bismo imali iz neke druge perspektive, onda bismo mogli da govorimo o tome kako neko drugi posmatra te Mislim da su i sami Jevreji negde svesni tog antisemitizma, pa se nekako i osjećaju pogođeni njime. I sećaš se kad imaš onu scenu kad ona dolazi u njujorkške devojačke, da razgovara sa Svidovim ocem pre nego što će se venčati.
sa njim, Da, taj deo mi Zorica se nije Don. dopao. I ona sad pregovara sa njim, pa dobro, hoćemo li slaviti Božić, ako budemo imali decu, hoćemo li ih krstiti, hoće li slaviti bar micvu i sve ostalo, gde ona malo pokazuje neku svoju snagu, tako je, kao neki predbračni ugovor, šta će biti dozvoljeno da se, koje su granice koje se postavljaju uopšte njegovoj i njenoj tradiciji. To je ta judejska, sa one strane, sa druge strane je ta hrišćanska, katolička. I to je onako zanimljivo i meni je bilo simpatično kada on kaže, molim te, ako te moj otac pita da li imamo krsteve u kući, da li imaš krsteve u kući, ti reci da imaš jedan. Ali ona kaže, ali ja nemam jedan, ja imam više krsteva u kući. Da, ali nemoj to da pominješ. I molim te nemoj da pominješ Devicu Mariju i molim te nemoj da pominješ. Znači, on u principu negde zaista iskoračuje iz te svoje zajednice time što ulazi u taj neki brak, iako to nije možda direktno antisemitizam, to je ipak neko suočavanje sa tim jevrejstvom, ili kada opisuju, na primer, iako smo bili jevreji, kao nisu nas zadirkivala deca. I onda ja razmišljam, čekaj, kakva je ovo rečenica, zašto bi te neko zadirkivao zato što si jevrej? Zato što očigledno je postojala i ta zajednica, taj jedan jak pokret protiv njih. Tako da, slažem se naravno sa tobom da perspektiva jeste jevrejska, ljudi koji pričaju, to jesu jevrejska porodica, ali definitivno si svestan toga da oni nailaze na neki animozitet. Da. I te neke klasne razlike i sve to. Tako da sam htjela samo to da negde ono... To bi još do tog društvenog raslojavanja, to mi je bilo jako interesantno. Mi ovdje imamo iz svake grupe nekog predstavnika, tako kažem, što je baš onako namerno, čini mi se, dok je pisao Filip Roth tako udesio nekako da je to baš prvi komšija u toj njihovoj novoj kući gde grade, je Orkat, koji je predstavnik tih, zapravo neko koji je najpovlašćeniji u američkom društvu. Tako je. Oni se kako zovu? Oni su WASP, kao ti beli anglosaksonci, protestanti. Da, to je skraćenica zapravo, koja je nekako baš ušla u jezičku upotrebu i kod njih je to normalna reč na neki način, da markira određeni društveni sloj, jel tako? I oni su, ono što mi možda imamo tu neku predstavu u Americi, bogato građanstvo, dobri univerziteti, jel tako, oni koji su dali tu taj pravac kretanja američkog društva. Tako je, ta akademska cijela zajednica, to su svi oni Ivy League fakulteti, Harvardi, ne znam i sve ostalo. Što se nadovezuje se na konkretno onu priču o građanskom ratu, gde su bili sučeljeni severci, jenki, jel tako, i južnjaci koji su bili onako malo konzervativni, koji su želeli da robovi i dalje, mislim da se to ne ukida, tako je, da ne ukinu ropstvo, koji su živjeli od tog pamuka na jugu, šta ja znam, i oni su izašli kao pobednici iz tog građanskog rata i kao pobednice su mogli da kroje sami istoriju i to je ono, to vreme u kome i mi danas živimo, da WASP, jel tako, oni su ti predvodnici američkog društva. Tako je. I oni vrlo drže do te tradicije, to je te komšije koje pominješ, oni u stvari znaju kao... su generali učestvovali u tom građanskom ratu. To je kao kad dođeš u Beograd, na primjer, pa ti onda kažu mi smo kao stara porodica beogradska, mi znamo, znaš ono, još je moj deda šetao Knez Mihajlovom, otprilike to je taj fazon. I tu se i svidu čak usađuje neki osjećaj niže vrednosti, jer on kada dođe kući i priča Don kao, pa vidi, on zna svoje pretke iz 18. veka koje učestvuju u bici kod ovog, onog, kamena, ne znam ja. Kao, a mi šta imamo, moj otac ne zna ko je njemu otac, odakle je došao iz Evrope. To mi je bilo genijalno, da. Ima taj osjećaj niže vrednosti. On kaže, meni otprilike za 2 minuta ponestane teksta, znači kao otprilike ja posle svog dede ili pradede možda ne znam više da nabrojim ko su mi bili, a on zna tamo do građanskog rata da nabraja sve svoje pretke. Tako da to jeste zanimljivo i zaboravili smo možda samo jednu stvar da kažemo, a to je da oni napuštaju taj Njujork i on kupuje imanje u tom Old Rimrocku koji je kao neki, on je želeo, znači da ima neku zemlju i to sve. I oni se zapravo izmeštaju iz te neke svoje jevrejske zajednice i odlaze kao na selo, da gaje krave, da se bave poljoprivredom i slično. I oni tu krave su jako bitne i bikovi, da. Oni tu pokušavaju da žive tu svoju američku pastoralu, znači da to bude sad neka njihova idila. A tu se u stvari sreću sa prvim komšijem koji je Orkat i to, da. Znači, otprilike, oni su protestanti, znači mi ipak nismo sa njima, kako da kažem, tog istog nivoa. On je završio neki East Orange College, koji nije isto što je ovaj njegov Harvard ili neki drugi college koji je završen. Da, to je sve. Tu je ono samo dovoljno Filip Roth da baci jedno ime, toponim ili neki univerzitet,
američkom čitaocu je mnogo lakše jer on već ima unapred neko mišljenje o tom toponimu i što nama malo izmiče dok čitamo, mi ipak nismo toliko upoznati. Mislim, kao i pesme, znaš ono kad kaže svirala je ta i ta pesma, pa ja stvarno ne znam koja je to pesma, pa moram da neka fusnota jedino ako ti pomogne u tome, inače ovako se ali opet si svestan i kao prosječan čitalac, svestan si tih nekih klasnih razlika, taj klasni ubod osjeća se nekako baš u kontekstu sa ljudima. Gde se to najviše osjeća? Možda kod crnaca najviše, jer oni su radnička klasa, bar u ovom romanu, oni su radnici u proizvodnji, znači najniži u toj hijerarhiji, u njujorškim devojačkim rukavicama, jel tako? Dvojako se prikazuju, možda je ovo čak... Pazi, pogledi su različiti i vrlo diskutabilni u stvari. Oni na momente onako ima neke izjave, dobro, on ih smešta u usta svojih likova, ali prosto kada bi neko to danas izgovorio, onako bilo bi sve vrlo visoko problematično, ali je činjenica da taj Njujork, u stvari taj deo New Jersey-a, on u tim protestima postaje izuzetno nasilno mesto i to su zaista i danas kao nekakvi delovi Amerike, to stalno čujemo i vidimo na televiziji i sami, koji, ne znam, gde jednostavno ne zaustavljaš se, čak i ako je crveno, prolaziš, zato što jednostavno ima previše nasilja. Tako da on se ne vezuje isključivo samo za crnačko stanovništvo, za Afroamerikance, ali definitivno je i sa tim negde povezan. Svitov otac je možda najdirektniji u tom... Sigurno, apsolutno, on je čovek bez lake na jeziku koji je već kao neki matorac i pušta mu se da negde on može svašta da kaže zato što je kao već neki matori izlapeli deda. Tako da on možda je najviše, tako je, njemu se ta neka diskriminacija... Najviše osjeća kod njega. I pogotovo on se stalno seća tog blaženog vremena, ne znam, raja u sećanju. Eto, dolazimo ponovno do tog sećanja kada je to bio industrijski jak region u zemlji, kada su tu radile mnoge fabrike, General Motors, on nabreva sve neke. Što je 60. godina sve se osulo ili otišlo u inostranstvo. Jedino su oni ostali. I zašto? Zato što je Viki, crnkinja koja je radila sa njima, bila jako odana njima, prikazuje se kao kvalitetan radnik, odan vlasnicima, koja je zapravo najveću zasluga njena je da ta industrija nije razlupana tada, kada su krenule te masovne demonstracije, tako je. Posle toga više nemamo industriju u tom kraju. Svi su otišli, čak Svidov otac njemu savjetuje, idi i ti, glavom bez obzira, idi odavde, ovo je sve poludelo, ovde nema više normalnog sveta, crnci su se uobrazili, neće taj više namerno gleda da lošije radi, jel tako, jer zna da nema zamenu, niko neće da radi taj posao umesto njega i zbog toga može mu se da onako lošije radi, da otaljiga posao. Kao idi, Porto Riko, Čehoslovačku, tamo su radni ljudi. Znači, on je oličenje tog nemilosrdnog kapitalizma, koji je onako ruku pod ruku i sa rasizmom. Koristoljubivog, u stvari, nekog posla, vođenja posla, koji mora da ide na neki određeni način da se izmešta i to tržište, ali činjenica jeste da su to 60-te, kada ti nemiri, zapravo Filip Roth se direktno ne obraća ne znam, crncima i borbi za ljudska prava, ali to je realno, mislim, pored tog rata u Vijetnamu, tu bukte, u stvari, na ulicama, demonstracije, koliko je samo ljudi ubijeno, od Kennedyja, Martin Luther Kinga i Malcolm X-a, znači to je moment kada se stvarno, onako, ja mislim da je cijela nacija bila na nogama, tako da jednostavno su se dešavali nemiri non stop i verovatno i u većim sredinama. Tako da, to je nešto odakle i proističe ceo taj haos, u stvari. I on se sada ne bavi time, jadni ovi ili oni, ili jadne žene, jadni Afroamerikanci, nego se on bavi samo tom nasilnom stranom svega toga za neke ljude koji pokušavaju kao da imaju svoj posao, da rade dobro, da zapošljavaju neke ljude i praktično to im se obija o glavu na neki način, što je vrlo ironično. Oni su samo hteli da se bave nekim poslom i bili su ponosni na to što zapošljavaju i ljude i različitih boja kože i sve ostalo, međutim to je na kraju sve nekako izmeštena ta proizvodnja. Prokujelo se vihor. Tako je. Nova vremena stižu, a naravno nove generacije nekako to lakše prihvataju ili se lakše izbore sa tim, dok ove stare nekako nastavljaju da žale za onim tim prokujelim vremenima. Da, i zapravo tragični junak je svakako svi, to smo se složili oko njega, jer tu se lomi stari i novi svet, stare vrednosti i nove vrednosti. On želi da udovolji ocu, zbog toga je izmestio industriju, prihvata njegove savete. S druge strane,
i tekako želi da udovolji ćerki, jer ima tu grižu savesti, on smatra da ga je ćerka stavila u tu lošu Ameriku, na tu lošu stranu i želi, iako ima finansijske gubitke, on ne želi da ukine to poslednje postrojenje koje postoji u Njujorku, što je zapravo ide sve protiv, u tom novčanom smislu ide protiv njega. Što ne ide na ruku, tako je. Jel da ne ide njemu u korist, ali eto, njemu, iako ta ćerka već godinama nije prisutna u njegovom životu, ali ostavila veliki trag i grižu savesti. Njemu, on zna da je ona je njega otvoreno prozvala kapitalistom. Jeste, i njega to na neki način boli. I njemu, to je njegov tragizam i u tome da se na njemu lomi ta stara i nova Amerika. Tako je. Na ličnoj sudbini. Čekaj, si se ti, samo mi reci dok si čitao roman, jel ti bilo u fazonu da očekuješ negde da nađeš neki razlog zašto se desilo to što se desilo, zašto se ona radikalizovala, zašto je njegova ćerka terorista, ili si negde skapirao... U tim samorefleksijama koje ima Svid, mislim smo donekle i došli do toga da je to ta kritična scena gde je ona kao dete, si u osetljivom nekom uzrastu, gledala u Vijetnamu spaljivanje monaha. Samo spaljivanje monaha, i da je to nju jako potreslo, jer je to ostavilo veliki trag na nju kao dete, jel tako? Da je to neka klica i posle je sve pogodovano, čitava atmosfera, ne postoji neki razlog zašto se to samo desilo, on samo razmišlja o tome da li je možda ta scena, ta situacija, to što je ona to videla, da li je to možda bio razlog. Jeste, znači to nije, nama nešto nije toliko jasno i definitivno naznačeno da je tako u ovom romanu, ali to je ono što mogu da razumem, da se iz te neke klice osetljivosti deteta nakalemilo na sve to, sve ono što je bilo društveno posle, antiratni pokreti, da je lako mogu neko i da utiče na nju, što je on nepovredivost mog deteta, mi smo je pružili najbolje moguće vaspitanje, to je sigurno neko drugi uticao na nju, nije ona kriva. Tako da ima malo i toga. Neko joj je naterao, neko joj je i ovo i ono. Da, tako da od svega pomalo, ali mislim nisam toliko postavljao sebi to pitanje dok sam čitao, zato što, eto, mogu sam malo da se identifikujem i sa Svidom. Da, kako da ne, naravno Svid je tu glavna priča, ali zanimljivo je to stvarno kako bre od neke normalne osobe, pa i danas, mislim, živimo u svetu koji je ono žešće nestabilan što se tiče i bombaških napada i amoka nekakvih i slično. I onda se pitaš stvarno gde se desi taj neki klik u glavi i zanimljivo je da u stvari nikada nemaš odgovor. Zbog toga se desio, zbog toga je ona mentalno obolela, poludela i sve ostalo. Ali je zanimljivo, čoveče, znaš ono da ona s jedne strane i nije loše to objašnjenje za mucanje, budući da je ona imala dugo je mucala, išla je kod logopeda, pokušavala je toga da se reši, da je njen logoped, odnosno logopedinja, ili kako se već zove, logopedološkinja. Logopedica. Logopedica. Ona je rekla u jednom trenutku da ona tim mucanjem pokušava da skrene pažnju i da pokušava da nekako se izbori sa time što ima savršene roditelje. Dakle, njoj je već kao detetu jasno da ona ne može negde da ostvari, odnosno prevaziđe ideal svojih roditelja. Znači, šta posle toga? Ona sigurno ne može da postane Miss New Jersey-a, niti najbolji sportista u školi, tako da je jako teško u stvari da ona prevaziđe te temelje koji su joj postavljeni. Ona je bomba koja je razorila čitave taj sistem vrednosti. Ona je tempirana bomba koja jednostavno i čeka da nešto uradi, da to rasturi. Da, mislim, to svakako stoji. Ja bih samo još za kraj, ajde, bližimo se malo kraju, samo bih pomenuo i to čime se bavi Dawn. Da. Ona je zaljubljena u, ne bismo rekli da je to sočarstvo neko veliko, ona ima par nekih životinja, uglavnom su to krave, volovi, jel tako, kojima je ona posvećena i ima grofa. Grof je taj najlepši bik koji vodi ga na neke izložbe, pa šta ja znam. Kako si ti doživjela taj deo u tekstu? Da li ima neku simboličku vrednost? Pa, okej. To njeno zanimanje. Mislim, ona svakako nije morala da radi ništa u životu. Tako je. U tom finansijskom smislu su obezbeđeni. Generalno, kažem, meni su njegovi likovi fantastično opisani i sa njom sam imala baš mnogo saosećanja. Ona je opisana kao neka misica koja je skrajnuta u tu neku ulogu lepotice, a koja zapravo ima mnogo više toga da ponudi. I stvarno, ako postoje stereotipi, to je definitivno jedan od glavnih stereotipa ljudskih. Lepa devojka, pogotovo misica, ne može da bude pametna. Sigurno ništa ne zna, nema šanse da kuva, nema šanse da je vredna, nema šanse da ima mozak veličine veći od, kako on kaže, Macintoshove jabuke, znaš, na računaru, ona jabučica.
Tako da mislim da je to negde poenta da ona, u stvari, prikazan nam je njen unutrašnji svet i život i te neke njena ličnost, od momenta kada ona doživi taj nervni slom, u stvari, pošto je ona pokušala nešto i da se ubije i svašta se tu dešava, u njenom padu, da kažem, pošto svako ima i svoj poseban pad i porodični, onako celokupan, znači sunovrat, ta tragedija koja ih je zadesila, tako da ona pronalazi neki put i rešenje, međutim ona tu sada priča kako ona nikada nije ni želela da postane misica, kako je ona to uradila da bi skupila novac, otac je bio bolestan i sve tako, kako je ona zapravo nije želela da uopšte je momci saleću i sve ostalo, kako je Svid bio tako uporan, Šveđanin, kako ju je on ganjao, kako ona čak nije želela ni da se uda, ona je želela da bude učiteljica i da radi, nije želela da napusti čak to mesto iz kojeg je. Ali to ona sve govori nakon tih tragedija, nakon tako operacije. Tako je, apsolutno nakon što se sve desilo, ali ona onda priča... Gde se i Svid sam pitao, pa kako to da ona nikada o tome nije pričala? Do sada, Ispada sam ja najgori suprug bio, pošto što sam najgori otac, ja sam najgori suprug bio. Da, okej, sad ćemo malo ono meta tekst, ali sigurno ćeš se negde složiti sa tim da kada se ljudima dese kritične i tragične stvari u životu, da onda oni odluče da nešto preokrenu, na primer, ne daj Bože, neka operacija, nešto što je strašno, ti onda odlučiš da neke stvari menjaš. Retko ko se pokrene iz neke letargije tek tako, nego treba negde dobro da udariš glavom o zid, pa da onda kažeš okej. Tako da čini mi se da je to što se njima desilo, je zapravo otkrilo neke njihove karaktere. Oni kakvi su oni od uvek bili, samo što se to negde, živeli su tu fasadu, u stvari, živeli su tu nešto... Poenta čitave priče. Tako je, što nije bilo to. Sad, samo da se vratim na krave, jer me zanima kako si ti doživeo ovog grofa, zato što znam da si uvek u potrebi za simbolikom. Inače, ovde imam jako puno informacija i jako je teško sve ih ispratiti. Negde onako upadneš malo i u tu kolotečinu, znaš, ono, da bi mogao baš da tražiš dosta termina, a to nema smisla, malo pročitaš fusnotu i ideš dalje. Ali htela sam da kažem, onda ona počne da priča o tome kako je ona počela da uzgaja krave i kako se tome posvetila i tom rasplodnom biku i potrazi uopšte, oni su išli neke sajmove. Ona je od toga napravila čoveče nauku, ona je stvarno posvetila se tome. Pritom ona nije uzela recimo ljude da rade za nju, da je sad ona uzela neke najamnike koji će da ustaju za nju, nego čekaj bre čoveče, ti si ustajala znači u 5 ujutru u ranu zoru, išla si tamo po štalama, znači bavila si se tim kravama, tako da ona apsolutno preuzima neku ulogu na sebe i to je meni onako nekako herojski u njoj. Ona je potpuno, tu krunu je ostavila sa strane i živi neki svoj život. Tako da je nekako iskrena u tome što radi nekako. Nisam doživjela uopšte da je... Meni je bila fenomenalna ona scena negde već na kraju. Ima neku dubinu u njoj. Da. Postoji dubina u liku. Ali pazi one scene, sigurno se sećaš kada su oni imaju tu večeru na kraju negde romana, dolaze im gosti. Kako da ne? Da, i sada on odlazi u sobu i vidi da na radnom stolu u Doninoj sobi stoji fotografija na kojoj su njegova ćerka, žena i bik. Tako je. I on u naletu nervoze, neću da otkrivamo sad šta ga je navelo na taj čin, ali on razbija tu fotografiju, pošto je bio neki ram sa slikom, tako, razbija pod. Znači tu je isto to simbolički kao razbije njegov život, a šta je grof? Mislim, grof je on, taj savršeni bik. Zanimljivo, vidiš kako je ona, kada je napisala kako je on ujurio, kako je hteo da bude sa njom po svaku cenu, ona je govorila njemu, ja sam želela da držim deci časove muzike, nisam uopšte htela da budem Miss Jersey-a, i ona kaže, ali ti si me opsedao, ogromna životinja koje nisam mogla da se rešim. Eto ga, to je ta paralela sa bikom. Znači, ona se njemu obraća da je on planina, da je on životinja, znači njemu se dosta neka personifikacija postoji, apsolutno, da je on nešto nadljudsko, u stvari, tako da je to zanimljivo sad da si primetio kod te slike, ja recimo to nisam povezala. Pa ja nisam sve vreme dok sam čitao, ali eto ima, ako povežemo te neke niti gde se on povezuje sa nekim animalnim karakteristikama i onda... Da. Bik na slici sa njima, kao porodična slika, njega nema, ima bika i on razbija tu ponovo, razbijam fasadu, razbijam američku pastoralu. Tako je. I nema ništa, posle toga je samo rasulo, kao potop, nema ništa, da. Tako je, ali je zanimljivo da se on zove grof, da oni na taj način možda kao da sebi kupuju neki status ili neku titulu koju možda ovako nisu stekli. Naročito ona koja negde najviše je pogođena tim klasnim razlikama, rekla bih, mnogo više nego on. On nekako kao da je prirodno dosta smiren sam sa sobom, a ona negde malo u tom kontaktu sa tim komšijama, protestantima,
kao da ima Pa to je taj orkat da utisak... zamrsi konce malo, pušten, jel tako? Da. Nećemo to, nemoj to, što si htjela, vjerovatno. Da, ne, nego samo hoću Zeleni da kažem orkat, da mislim i tu da si sa ona njim je sprda, mnogo kao. više, mnogo teže to prevazilazi nego Svid. Čini mi se da je Svid ipak malo opušteniji u tom nekom smislu. Zato Ali što pazi, on ona je možda... imala prvo jako negativno mišljenje o orkatu, kaže on je nadmen, on, jel tako? Tako je. I nećemo reći kako se na kraju završavalo, ali to je to, taj zeleni orkat, to par puta tako ironično kaže, kao čita taj pokret zelenih, kao on se, znaš, ono, zalaže se za očuvanje sredine, životne sredine, tako isto nešto je zabavljen tim temama. I to ona ironično par puta kaže, taj zeleni orkat, to mi je nešto ostalo u glavi, ali to je to. I ne znam, da li bi ti imala još nešto da možemo da kažemo. Kako možemo da pobedimo svoju prirodu možda? Ajde da kažemo, u stvari, da li ima tu nekih... Meni je to bilo zanimljivo, jer ti u stvari ne možeš da pobegneš negde od toga kakav si. I onda mislim, ono, da li je ta Mary stvarno bila toliko luda, da li bi se to desilo kakav god da je bio Svid, ili je to što je on bio tako pomirljiv u stvari uticalo na to da se ona radikalizuje? Pa ne znam, mislim da to je ono večito pitanje, da li si rođen takav ili te vaspitanje, okruženje takvim čine. Mislim da ima od svega pomalo, ali ja više naginjam onome da takav si rođen, već je dato u genima, nema tu šta, možeš malo da ga doteraš, ali očito da je ona imala i najbolje uslove i jako pažljivog oca, znači nešto što nije moglo da iznedri neki sukob na liniji dete, roditelj, je tako? Ni sa majkom, ona je imala fin odnos i sa majkom, ali to je nešto bilo u njoj što je moralo da ispliva na površinu, da ono kao... Tako da ja mislim da nema nekog konkretnog objašnjenja, više je dato u njenoj prirodi. Tako je. I da je to ta bomba koja je eksplodirala, samo se čekao moment kada će eksplodirati, tako da... Kada će se desiti? To je to, malo duže smo već ono... Sjajna knjiga, zaista. Sjajna knjiga, velika preporuka za čitanje. Kod nas je izašlo u izdanju Pa ideje. Trebalo bi ovog ili sledećeg meseca da izađe u izdanju Lagune. Laguna postepeno guta sve autore. Na kraju ćemo čitati samo Lagunu. Nije ovo nikakva ni kritika ni pohvala. Ali svakako, ovo je lepo izdanje, volim ovako tvrd povez, nekako baš je pravo uživanje dok čitate, tako da nađite ga, ili ovo stare izdanje kod Pa ideje, ili uskoro treba da izađe i kod Lagune, ali to je ono, znate već, mek povez, ne tako kvalitetno izdanje, sami izaberite, ali kako god, ili na engleskom, čitajte ga i na engleskom, mislim da nije pretjerano težak da se čita na engleskom, nije sada... Mislim da nije, mogao bi sigurno da se... tu zanimljivu nit, pripovedanje, tako da to nekako vuče. Ali ovo je isto tako nešto što nismo rekli, prilično depresivan roman. U njemu se može naći humora, kao što si pomenuo Jerry Levov, koji hoće da pravi taj kaput od hrčaka, da bi ga poklonio toj nekoj svojoj simpatiji. Koje pritom nije ni lepo, nešto debela, prepuna bubuljica. Radi se o njegovom projektu, on krene tu da sušite neke kože i to tako je. Ona nije neka uopšte riba, nego se radi o tome što on hoće to kao za nju da učini, a u stvari ne zna da suši te kože i onda to toliko smrdi strašno da se ona rasplače kada otvori taj paket i to onako bude otprilike skandal o njegove kući i tako, ali tu se opet vidi koliko je taj mlađi brat bio drugačiji od Svida inovativan, koliko nije hteo uopšte da ide ocu, da mu popušta. Uz dlaku, što bi se rekao. A nekako Svid je preuzeo i da vodi te rukavice i to sve, tako da je onako bio pravi poslušni naslednik, da. Tako je. Čitajte Filipa Rota, ja ću svakako, verovatno i ti, planiram da čitam još nešto od njega, ali to je uvek ono, kad te oduševi neko, onda kao sad ću ja čitavo njegovo delo da čitam, ali avaj, sad prvo William Faulkner, pa onda polako i Filip Roth. Da. To je bilo to, pratite i Martinin rad, u opisu videa naći ćete sve linkove i za njen podcast kanal. I tako da, ako vam se dopadne, pratite onda i Martinin rad. Vidimo se nekom drugom prilikom, Dušane, i hvala ti što si me pozvao. Nema, hvala što si došla, družimo se sigurno ili kod tebe ili ovde kod mene na kanalu, to bi bilo to. Ništa, vidimo sledeći put, pozdrav, ćao!